Milorade, ne spavaš? Ko ti je taj? Dobro, Miki, izvinjam se. Jel to Miki možda? Tu je, valjda, ne vidiš valjda da pričamo, već da se praviš nenormalno. Vidi ga, pa što si tako bezobrazan prema majci svojoj? Pa moram da budem bezobrazan prema Kako moraš? Ja te uvek branim, uvek se na tvojoj strani. E pa baš zbog toga i moram da budem bezobrazan prema tebi. Pa lepo, zato što me svi olajavaju, pričaju meni da sam lenčuga, da sam parazit, da sam razbikuća, razumeš me da sam narkoman, pijanica, pijandura, da sam hipster, da sam neambiciozni frik, da sam ovo, da sam ono, razumeš? I to je manje više sve tačno. Nije tačno. Jeste, to je tačno. I oni svi to pričaju za moje dobro, a ti me braniš. I zbog toga ja moram da budem bezobrazan prema tebi, eto. Ništa, ja tebe ne razumim. Ti radi kako hoćeš, ti si majkino dete i baš me briga, nego ajde popi ovo, da se malo okrepiš. Sve, vidi ga. Šta ti je to, ženo? Pa kako to je ovaj švarugi eliksir, dao mi ljubiša recept. Pa šta to, treba da ga juriš metlom, da ga biješ, treba da te ubije žena, pa to kiselo, ljuto, puno nekog trunja. Pa dobro, nije ko mleko, ali je jako zdravo.